Pa kaj jako dimilo, jel da? Dimilo je. Kaži što je rekao. Vidi, vidi. Pa, radio. Pa da, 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 prije. Ne, prav, rata je kad pa ja i ti otvorio. Kaj je ti zora? Mi je ložili kako tako ja. Kaj zora? Jema se boli dobro kako. Pa vidim. Kaže ona, kaže, ja vidim da se zapuši. Kaže ona, joj dimni skoro. Opet presna to opet. Kako vjetar zapiri i tamo kod vrata. To je e, gari, bok, jedan govor. Dve i pol. Dve lopato nezalike. To je kasa. Kasa ne da, kasa ne da. Pa da. Kaj on se zapali? Ja ti kajem za ti. To je gotovo. To je kako kod Vendelice, kaže, gorilo. Kod Vendelice, gorilo je. Da, kaže, to zapali se. Ja ćemo ti da ići kuće. Idemo, ajde. A mlijeko? Pa kada nema? Pa nema je, da. Nema je. Pa kako je? A mlijeko, šta će batat mlijeko? Pa pa se skruži, dan sam čuki dala pol litre. Eto, još neću budi nisi gubo. Dobro, Stjepo, teško, kule ja. Čuko, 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 čuko. Pa idemo, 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 idemo. Ma treba da zavežu toga čuku. E pa onda, da, veži, da veži, da veži, da veži. Pa ne se še Branko, nije cijepit, možete ugličite. A šta je ugličite? Pa da, pa kasi mi cijepit. Što veće je, njemo je cijepio. A koji, da znači čupio, šta onda? Ma da, treba 5 do 10 tisuća kuna kazne. Dobre, ja ću vam gledati, ali budu ne ide. Nema, ne stoji brigadno puti. 15 tisuća kuna mi daje, ja ću gledati. Aha. I kako? Ma dobro, ko će mi dati? Ko će dati? Znači, ovaj je odgovor. Znači mi se radi partovi, pa kako ne mogu da zgodi. No jebo i neće otrove nosi, da možemo pogasati gore. Ne ti će to ovo te proći, ja znam. Pa nema otrova nigde. Lako da ima klima, prethod nema ljuka. Nema ljuka. Nema, kako. E, pa jebe ja, Boga. Ne pa je. Bez pastirona, malo kukuruza, žita, pješa. Da, neću kupovat odave, ako razbudite me. Pa nije se jako ikad, to je 4-5 kuna, pa nemojte me. Ne. Ja bo, ja bo, Isus, ja ti nema moj predlog. Kažu mi, prika, da je radio, da je gledo. Gdje će mi nogu ti pizni mater noj? Gdje? Kupiš bez pastirona, malo kukuruza, žita, evo ti. Nije, onda, ima koji Kovačića, Marko je što to prije. Kako ovo ti pijeli? Nekad tamo radio, da. Pa da. I onda, koji je ova ciganka? A više, ne ide kaj to vas miše, ne ide. Ma idem kad me zove, ide sve novi, kako znaš, da se ne ljutim. Da, premijen je gotovo, 40 kuna. Ovo si ti trud. Ima tamo, to će od polja doga ići. Ima bliđo široko polje, ima one dio. Kad to počemo raditi? Ti ište kukuruz, brate, kod njih. Pa i oni. Ti Branko? Ne, nisi iz ove godine išao. Ali dobro plati. Ove godine nisi išao. Ne, dobro plati. Na godin, lane nisi bio. Da. Ko je bio? Ja sam išao i ja i jo. Ja sam to preplatio. I to? Ko je bilo 500 kuna za to? Pa radili smo. 150 kuna. Pa da. Pa zvrlo. Ja, svi veru. Ja sad osim. I Suzana, jel da? Bila je Suzana. Je, Suzana kata. Ko da Suzani psi? Nije kata bila, nemojte. Ko je? Bila je Dijana. Zoro, njih 20 veru. Ja sam ovako... Kako je nas bilo? Ja sam ovdje zemlju kupit. Da, dobro je to. Ali ove... Sada smo brali zadnji puta, nas je bilo puno... Puno prigovorca, nismo mogli ni uniću pripoliti koliko sam se bila. Mi smo radili odmah sada. Odmah plati, odmah plati. Ono, ime, prezime, Katica, Medana. To sam ja, ja sam prva na papiru. Ali ja nisam uvijek za ime. Evo i prvi sudar se lani. Jel bude Nikola s vama? Ne. Niko! Ne. Ma Anita je sama, ona i to bere. Pa da. A smo vidjeli i kolača, ona je imala i pečer. Pa Stanko. Stanko je uvodi traktor. Na brat traktor. Ovo ima Osijek, Simko, Osijek, da. Ovo ide na istu listu. Dobro, ovo je pečni list. Ovo je malo otkine i ovi sa ekserom malo ostruže, što prekuje. Kaju, a di radi Nikola? A ovakve kase moraš... Nikola radi u Mladicu. Ne, ne radi više. Ne, on je peniči. Ne, Nikola je Mato, Mato di on radi. Pa on ti radi isto, nije isto, nikad radi. Isto. On je u Šumari. Da, on je zlatko od bezveku u oči. On Mato je u Šumari. On je Žinjer. Da, koji strikar? Žinjer. Da, Mato. Koji strikar? Ko bi rekao? Pa velike Nikola. Ko ima jednu curu, jednu kada? Ima curu. Dobro, je to škola, to je sve preko veze. A, ne, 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 ne,
Može se ikad prebati šta da ti radiš koji ima Nikola? Pa jes ti prebati svog sina, to je to, ova, od brata sina, ova. Pa je to mogu zaići. Od treba škola da li se, tako Branko. Treba ti imati pameti. Tako je, i škola isto. No nije škola da trebaš imati u glavi. Mm. Jer ti za što čovjek imaš tu školu. Ovdje ti imaš tebe, sad, ajde reći. Dođe ti neko, treba ti drva sopi, ajde, višta, ajde, traži. Neki tu, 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 ajde. Ide. E, Maja, to ja neću dobiti neko da se. No, to mi će. Evo, fest. To mi će malo. Briga mene, ja sam sve napravio. Prvi ključ. Ide, ide. Šta mi to obraći? A učite. A, pa je. A, kad donesem neko, di ću umjeti? Ne znam. Ma, nije meni ti. Ovo je tu. Ne znam, dobro da radi. Kaj ovo, tuđi odnesi, jer ti odnosi. Pa jeka, veru. Jesi. Onda tu daš kaži da ćeš možda super. Para. A, tu da. Dobro. Ko se ko? Da, pa ima to za drva za novu. Nećeš ima. Pa jebem ti, više. Vamo, namo, mamo, namo. Pa jebem ti, vidi. Bajo! Nemam drva. Po. Aj vamo. Nemam drva. Pa ne vidim, mamo. Bajo! Ajde, neće jednu kašelje drva tu. Odakle? Odakle. Pa ne, ne, neće biti. Gdje to? Pa neće biti. Ma ne, tamo, tamo, znaš, one strane ima odora sam. Pa ne vidi. Tri, dva, tra. Znam gdje to stoji. Moram ne spraviti to, čekaj. Neće ima da osparću jebem. Pazi. Vidi. Budale, ruči. Ma, mašu. Odmah, prizma. Odmah, šta steš? A to, treba li izrašiti. Ne, evo ti kada je za to. Ne, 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 ko je ti? E, to je ilo boli, stavim ga po. Ne! Ne, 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 rastva ubio. Tako, tamo sad je mi neko napuca. A oči. Po, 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 po. A da se brođeš malo. Pa kad poći? Kad poći imam dođe? Kad poći? To ti je na novoj ušli, ti se ne se po. Da ja ne upali! Tu ne mora neki zati. Joj, dvoje šit se rasmjela s njime. Dobro, ali baš to dvoje graće. I joj, jaj, mi se uspišemo s prijanja. Na kojom? Na novoj. Da se snima. Da, ti zovljane. Ajde, ajde. Ovo je to složi nakon, svako. Imaš na prvome, ko se zatužiš? Ne. Ajde, idem, ja te čekam. On je dobri vrata reći. Da je, zatvori vrata! Da, da, da li je što Ne, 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 ne,